Pozdrav svima ljudi, da došli po novom Srb Tech. Danas ćemo da igramo League of Legends i uz to ćemo da pričamo što ovako dugo nije bilo klipova. Znači, na početku ćemo pričati znači, što nije bilo klipova, da će, šta će biti narednih, ne znam, nekoliko dana i šta je bilo prethodnih nekoliko dana i ovdje facecam, kao što vidite, malo je loši, mislim malo više je loši i na drugom mjestu, ali dobro. Kao prvo, ajde dok ne krenemo, zašto nije bilo klipova ovo nekoliko dana, znači je baš nekoliko dana, već mjesec dana, znači zbog interneta nisam mogao ništa, znači da snimam, nisam mogao ništa ubacim na YouTube zbog lošeg interneta, kao što ste vidjeli. Ako ste vidjeli na mojoj Facebook stranici, ubacio sam juče, znači uveo sam novi internet, Fastnet, pa ćemo sad i češće da snimamo i LOL, kao što vidite, ili League of Legends. Pošto nisam mogao da igram League of Legends s onim starim internetom, skakao mi je ping i pucao internet, tako da, ajde vidimo koga čekamo, Dobro, vidimo koga ćemo, imali od botova, nema. Ovo sad igram na botove, samo da bi mogao pričam šta, što nije bilo klipova. Opa, evo, krećemo. Znači, ja idem na bot. Samo malo, evo ga. Ping normalan, idemo. Znači, još. Znači, bit će sad češći klipovi, možda 2-3 klipa. Neće biti 3 klipa, ali možda će biti svaki dan po 2 klipa. Ali ne mogu to da obećam 2 klipa, ali će biti svaki dan po 1 klip. Samo da mi ostanemo. Ajde. I šta još ima da kažem? Ne znam, zastavim, nema nikog ovdje. Ovo sad je na botove, tako da ako vidite nešto previše ono, dobar rezultat, nemojte mislite da ja to, ne znam, mislim, znam da igram kao ono pro, ali ja sam totalni bot u LOL-u. Mislim, na botove sam pro, ali na ljude baš i nisam. Ali dobro. Ajde, znači ja sam sam na botu, na midu age 2. Dobre, što prebacuješ? Dobro, ako je na topu. Oh my god, što se vas smije, ko ne normalno. Ajde, da dođu minioni malo da farmam, pa da idemo dalje. Ovaj klip neće dugo trajati, 15-20 minuta, i neće biti nekog kvaliteta, bit ćemo za 720p. Ali, to je što je, znači ovo je početak tek, tako da, mislite, o, što ti je loš klip, što ti je loš kvalitet, loš facecam, ovo snimam facecam sa telefonom, tako da, da ne mislite sad, evo drugi level, snimam facecam sa telefonom, zato je tako loš, zato do sad sam snimao sve sa web kamericom, a web kamerica ima 20 megapiksela, a ovaj prednja kamera mog telefona koja ima 2 megapiksela, tako da znate, vidite sad razliku, 20 i 2 megapiksela, mislim 20 megapiksela i 2 megapiksela. Ajde bre, ubijte ga, neću duđe. Dobro, ajde sada da završtam ovako mali frame. Aha, dobro, evo raste. Gledam što mi padne frame na 40. Frame, ajmo udaraj. I sad će još raspust, tako da će biti još, znači to će biti još lakše po meni, da bude još češći klipova. Znači raspust i još. I još bolji internet, znači, oj, doćeš.
ajde, ajde. Očekujte LOL, gameplay LOL-a sa nekim drugim youtuberima. Mislim, bit će verovatno sa XD-om. Evo ga, i ovaj došao. Sad uzem table, samo prestane laguje. Ako oni mene ne ubiju, naravno dođi vamo bre! Olo bre! A, ubit će me! Joj, opa, šta je ovo, dobra, to ćemo. Ne znam, ne bi smio da skačem, ajde bre, dođi vamo! Gdje ćeš bre? Dečko bre, gdje skrenuo na mene, si lud? Sti lod, lod. Sti dete luda. Znači, ajde, ajde. Tako. Za sad je skor 2-0. Ide nam dobro, ide nam dobro na botove, ljudi. Šta ja pri... Opet ovaj, kad su pre, kad je pre došao, dođi, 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 dođi. Dođi bre, alo, nemoj bežiš, dođi vamo. Ajme, beži. Evo i ulti. Dobro, imamo i ultaču, dođi vamo sad. Dođi. Dođi vamo. Nema da bežiš, sti lud. Sti lud. Dođi ti, ajde. Čekam te, dođi. Dođi. Čim imam samo što radi ovaj V. Ha, evo ga, ajde. Dođi vamo bre. Dođi. Ajde, kuc kuc. Ajde, dođi. Dobre, neće da dođe, klupan je da nenormali i tako dalje i tako dalje. Dođi vamo. Ujoj bo... Neću da cujem. Cujem, kao što kaže Čale Muđin. Neću da cujem. Ne! Dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Sad ću uzem. A, fuck, ne, mana, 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 fuck, mana, mana, mana. Mana, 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 mana. A, gotov sam, gotov sam, gotov sam, gotov sam, gotov sam. Ajde, ulećemo, moram tu za kill. Još uzem joj double, ajde, dođi vamo da... A, fuck, ne, ubiće me! Izvukao sam se, znači, dobro je. Sam malo da me ubije. Ajde, rekoluju se već jednom. Dobro je. Ajde bre, čeva prodamo ovaj i da uzmemo od 1300. I da uzmemo, što ćemo da uzmemo? Ajde za critical, da uzmemo za critical i treba se uzmemo bočice. Tako, idemo sada da deljamo. Šta će ne dole? Šta ti radiš dole? Vidio sam što nisu ubili, koliko ti je ostalo helta? Ej, jebi ga, nisam vidio koliko ima helta. Ne mogu da vidim koliko ima helta, ali nema veze. Frame, šta mi ako frame pada? Normalno mi ide, pa dobro, frap skida mnogo frame-a. Šta je, gledat će tu? E, nuba, braćo moje, ubili ga botovi. Dođi vamo bre. Ću duze double, brate, double. Eto, double, brate. A kad bi ovako na ljudima ja igrao, joj, da bi kraj bio. Ali, dobro, ajde, deljaj, deljaj, deljaj. A jebi ga, nisam ubio topa. Skor. Juna 6-0 mi skor. Juna, pa k... Dobro. Ajde, udri, evo ga ovaj dolazi. Dođi vamo. Dođi, ajde. Šta je udaraš te minione, gle? Dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Nervira čovjek. Čovjek, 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 dođi, čovjek, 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 mislim, nisi ti čovjek, ti si pik, ali nema veze.
sad ću ja te ubijem ja, i ako si bik, ja... ubaci me u kulu, braćo moja mila. Nemoj da me ubaci u kulu, beš. Samo da sad roknem, da nervira me, nervira me čovjek. Dođi i ti. A jebika, pobeže, beži. Što radiš, ej? Hoće da pobegne, ne mora obilazi minione. Koji si ti, brate? Evo ga, dođi. Dođi da te vidim sad. Ide na recall, ne veze, ide na recall. Ja ću odeljam i onoga. Op. Ne, nisam teo sad uleće tamo pod kulu. Jebaću za džabe. Ops, izvinite. Opet cujem. Neću da cujem. Opa, evo ga, opet se vratio. Dečko će batne, dođi vam u batne da dobiješ. Dobro, ajde, dođi da dobiješ batne. Dođi. Opa! Jebo sebe, ali me odbaci. Pop! Gdje ćeš? Koči! Gdje ćeš, bre? Čiko! Evo ga, i ovaj došao, dođi. Jonja, mane, fuck! Mana, beži. Da, recall, nema mane. Ne, beži! Moj da mi se vrćeš. Te ne bi vrno. Dobro. Samo malo. Ovo. Ajde bre. Tako, uzemo taj džavo. Ej, fuck. Zvinite ljudi. Otišao je facecam. To prazna baterija. Ali šta ćemo, nastavljamo sa igricom dok ne završimo. Izvinjavam se što nećete sa mene vidjeti, ali šta ćete? Šta ćemo? Takav je telefon, kakav je. Sam da sad ugasim već telefon, da džabe ne stoji. Ugasi ga, nemoj mi stajati tu sad. Op, dobro. Bari se me na početku vidjeli. Da mislite da sam umro. Ajde, duletim ja ovdje, uzmem double onma. Jebo sebe, ali me odbacuje ko nenormala. Stani, majmune, ja uzem kill. Tako, dođi ti. Alo, majmune, nemoj da mi bežiš da te... Eto, double da uzmem, da završi posao. Znači, znate da sam ja, čim uzmem double, znači, znate da sam ja. Šta radi ovaj? Šta radiš ti, majmune? Ovo je njegov neki napad. On sve kao skida minionima, health, ono, ja sve ubijam, brat. Braćo moja mila. Znači, ljudi... Šta da kad... Ovo imala healtha ima. Ja ne budu healtha njemu na ovom ksinu, a ima više healtha njega. Šta ovaj, 5 level, koji je njemu score? 0-1. 0-1. Ubit ćete minionim, budalo! Moram da ga spašavam miniona. E, ajde, ja te ubiju sad. Ne vidim šta ćeš preživjeti ovo. Ubit će te! Bogo mili! Lud, dečko. Hoće da ukrade kill, vidim ja kako hoće da ukrade kill. Kill. Ajde, sada pustim tebe samog da vidim da ćeš moći da uzmeš kill. Hoćeš malo sutra. I kad ja krenem na njega, onda će on skočiti. Skočiti, glupo dole. Pa napad! Beži, majmune! Beži! Jebem ti, gdje sam krenuo recall? Beži! Idi ja recall! Gle, čeka da ga ubije, gle budale! Ajde, neće mu kusam sad. Nek uzme kill. Gle, nije uzeo kill! E bogo, gospode. Evo ga dolazi ovaj. Moram pomogne, ne vredi. Mora to... Vidi uzeo kill! A nije, on je, ja sam uzeo kill. Mislim da je on uzeo kill. Mora sam ga spašavam, ubili bi ga botovi. Jebo, mater koji si ti bot. Bot, noob. Ajde, jebote taj napad, što ne koristiš taj napad? Če da pojačam sad ulti.
A ja ću ovdje saknem u travu da vidim šta će ovaj doradi. Ti ćeš budalo, ubit će te. A njim šta će da radi? Doradi. Otišao je na recall, evo ga dolazi ovaj Big B. Ajde bre. K bi. Ajde. Ljudi, ja ne znam šta da radim, ovo je malo već dosadno da igram na botove, znači mnogo je zanimljivije da ljude, joj, samo ne gađa mene. Ajde uništim kulu časom, nervira me. Nemoj da bežiš, ostani, bravo. Što nisi uzeo kulu bare, nego minion je ubio. Mislim, jedan jedini minion bio i on je ubio kulu. Ubio, uništio kulu. Ali šta ćeš, mora i to neko da uradi. Mora i minion da ubije nešto. E bogo što ovaj radi i opet ne može da ubije jednog miniona. Ajde udri ga. Ajde, udri to miniona. Bravo, ajde idemo i ovu kulu da razbijemo. Tako, udri kulu, ajmo, udri je, na body je. Ne raspravljaj se s njom, na body je. Te kako se to radi, znači, profesionalize. O, vidi sinara. Eto, uzivam se i tako krili, razbacuju minioni. Sad sam opet nemam, op, evo ga ovaj. Ubit će te, majmune, beži. Mora da mu povoljno vredi, ako i mene ne ubije. Eto ga. 14-0 skoro, znači razbijam. Znači dominating. Ne, samo ovo. Samo malo, op. Evo ga. E Vega došao opet da se bije. A, uzeo je konačno jedan kill. Bravo, sine. Bravo, koji ti je skor? 1-1, dobar si. Ja ovakav skor imam na ljude. Ovako se to radi. E viš, sad ovako i ovako i ovako. Eto viš, i uze se kill. 16 tula, ljudi moji, legendary. Ej, ljudi, polako. Ja mogu jedinje bude legendary, ali na botove, niko drugi. Tako, udri. Udri na body. Bravo. Ja sam uništio kulu, dođi vamo. Double kill, a nisam double. Ne vezi. Mana, nema mane. Ajde, recall, valjda me neće niko uhvatiti. Ljudi moji, 5100 para imam. Evo šta ćemo tu uzmemo, uzet ćemo onaj crveni mač. Tako. I koliko treba pa... 3600 mora štamo bre. I uzet ćemo... Evo gdje je samo, gdje je. Gore je, evo ga. Critical, tako. I možemo da dominiramo još. Znači imamo još, ne znam, sad ćemo vidjeti. Ne, tu dođeš. Tu duljaš i ovaj gotov, ovdje ovo duništi se jednim udarcem i može da se dominira. To mogu sad i ovdje duđem. Znači, ovo je dominating i pobjeda ljudi. Koji će li pobjeti prije što ja dođem. Hoću da dođem, duza koji kill pa onda pobjedimo. Prvim da zaokružim na 20. Juno, pa ko šta radi ova.
E, ljudi, čekajte, evo me, čekaj, nemoj sve da pobiješ, hoću ja nekog. A daj bre, šta radiš ti? Šta radiš, ne vez, ajde. Ima nikoga, nema, moram ja. A ne bi da pobedimo, dobro ne znam, pobit ćemo. Znači, GG. Ljudi, ovdje je još klip, nadam vam se svidio, ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u nekom sljedećem klipu. Pooo!